Dugo ste pričalo, gospodine Popoviću, o kompletnoj čak sanaciji puta prema Beloj Palanci preko Ponora i magistralnog puta prema Babušnici. Nažalost, to se nije dogodilo i ovih dana meštani nekoliko sela koja su tu pored ovog puta su protestovali, zapravo su blokirali put. Vi ste bili sa njima, pa evo prilike da čujemo vaš komentar i vašu izjavu posle svega toga. Znači, vratit ćemo se nazad onako kako je to upravo u vašem pitanju postavljeno. Bilo je pitanje kada ćemo dobiti mogućnosti da država interveniše, odnosno da taj put prema Babušnici i gore prema Ponoru da ga uradi, jer je to u njihovoj nadležnosti. Započeto je to pored bolnice, taj deo puta. Dobro znamo da je to bio magistralni put nekada i on je ostao i dalje u vlasništvu direkcije za puteve, odnosno puteva Srbije. I sad taj deo je započet pored bolnice. I koliko je urađeno, bilo je prvo razgovora i reči i garancije da će biti on urađen do Blata. Znači, celokupna ta deonica prema Blatu da će biti sanirana, odnosno da bi meštani i Babušnice i tako dalje onih okolnih sela imali bolju komunikaciju sa Pirotom. Šta se desilo? Desilo se to da je urađeno toliko koliko urađeno, to negde do Gnjilana. Izvinjam se. Do Gnjilana i na tome se stalo. Čak i taj deo puta koji je rađen nije završen do kraja. Primećujete da kanali sa strane nisu završeni, ima mnogo toga još da se završava. Sve to stalo. Iz kog razloga? To je samo poznato preduzeću za puteve, odnosno putevima Srbije, zašto i kako to nije završeno. A bile su velike garancije da ćemo taj deo puta biti, čak sredstva smo znali otprilike da to košta oko 200 miliona i tako dalje. Nažalost, urađeno je onoliko koliko urađeno. Za ovaj deo puta prema Ponoru, to nije bilo reči od strane puteva Srbije. Mi kao opština smo insistirali na tome i na kraju šta se desilo? Desilo se da na početkom godine vlada Srbije, odnosno direkcija za puteve, nama prebaci 44 km puteva koji su u vrlo, vrlo lošem stanju, to je i upravo taj put i put prema Zvoncu i tako dalje, još prema Planinarskom domu i da ne nabrajamo sve te. Mi smo to, ok, hteli, ne hteli, morali da prihvatimo i automatski su nam bila opredeljena sredstva 22 miliona otprilike za održavanje tih puteva. Naša razmišljenja su bila u tom pravcu da tih 22 miliona uzmemo od strane vlade Srbije, da mi kao opština 20 i nešto do 30 miliona uložimo i da napravimo rekonstrukciju jednog od puteva ove godine praktično i računali smo da to bude taj put upravo prema Ponoru. Međutim, nakon 15 ili mesec dana dobili smo ponovo novi zahtev da se oduzimaju ta sredstva praktično za koje smo dobili rešenje, ali ih fizički nismo dobili na račun. Da se ta sredstva uskraćuju i da se uskraćuje pravo na polaganje na te puteve 44 km, da se oni vraćaju u nadležnost Republike Srbije, odnosno preduzeća za puteve. E sada, mnogi od meštana to zapravo možda i ne znaju i ne moraju da znaju. Problemi su naši zajednički jer mi živimo ovde na ovom području, međutim lokalna samouprava zaista realno nema para da se uradi. Tačno je, ja upravo na tom mitingu, da kažem o tom protestu koji je bio, plus što sam dao izjavu televizijama, ja sam i meštanima na tom skupu sam rekao da jednostavno to što sam ispričao evo i sada i vama, da je to tako i to je samo tako. Drugačije nije. I ljudi to potpuno razumiju. Znaju oni da je to bio magistralni put, da je to jedini put bio prema Nišu i tako da. Sve oni to dobro znaju i znaju čije je nadležan. I znaju otprilike celokupna sva ta dešavanja. Njihov je bio apel da mi pomognemo u onoj meri koliko možemo da pomognemo, da podržimo njih u tom protestu, da bi se nešto desilo, da bi se nešto uradilo. Da li smatrate, recimo, da najviši nivo vlasti u poslednje vreme često dovodi sebe u kontradiktornost sa nečemu što radi? Razvoj poljoprivrede, razvoj putne privrede, a opet imamo na jednoj strani da se ukidaju subvencije, da se putevi čas daju lokalnim samoupravama, naravno na održavanje, nije to neki miraz,
tako. Pazite, kad govorimo o nekom višem nivou vlasti, onda je, kako bi se narodski izrazio, to Bogu plakati. Jer to je ono po principu, nati kume dunju, pomeriši pa me vrati. U stvari, nikome oni ništa ne davaju, oni samo od lokalnih samouprava uskraćuju. Poznato je da je ove godine, bit će uskraćeno negde 90 do 100 miliona dinara, budžeta opštine Pirot, za narednu godinu to se čak projektuje negde oko 300 možda miliona bude. I sad možete vidjeti, zamislite koja su ta sredstva i koliko su ta sredstava, šta bi se moglo sve uraditi sa tim sredstvima. Preko 30%, mnogo, znači, od vrednosti budžeta. Preko 30% ili neka bude to i 30%. Za jednu opštinu, tipa Pirot, pa i za bilo koju opštinu, čak i uzmemo i Nišku, Niš kao grad, ipak to su velika sredstva. Prema tome, vlast kakva je, ja neću o njoj da govorim, svaku vlast treba poštovati dok je na vlasti, kad dođe neka druga, opet ćemo je poštovati i tako dalje. Lično mislim da vlast ne ispunjava ono sve što je obećala prilikom dolaska na vlast. Ja to mislim, za razliku od opštine Pirot i sad ove vlasti koje je već 10 godina, mi otprilike ispunjavamo sve one obaveze što smo ispunili, što smo obećali. Da li je to u prvoj godini, da li u trećoj ili u četvrtoj, ali znači u toku jednog mandata, ono, obećanja, mi smo gledali dvoje da ispunimo. Istina je da nemamo sa srca. To je istina. Kako ćemo ih imati kad se svih strana seku, uzimaju, a ništa ne obućavaju. I samo da vas pitam na kraju, kada ste već spomenuli Niš kao grad, ovih dana razgovaralo se, odnosno resorni ministar za regionalni razvoj, lokalna samouprava, izjavio da nekoliko gradova je već obavilo razgovore o tome da dobije zvanično status grada, među kojima i naš grad. O tome šta možemo reći? Pa mi taj zahtev smo podneli pre nekoliko godina. Pa niko nije odgovarao ništa na taj naš zahtev, pa smo to obnavljali nekoliko puta, znači zvanično obnavljali, opet nikakvog odgovora nije bilo. Čak u jednom trenutku je bilo neko pitanje postavljeno, može li da bude grad ako ima jednu izbornu jedinicu? U zakonu kaže tako, može. Prvi zakon koji je pre ovoga zakona i koji je uvek važeći zakon, još uvek važi, je bilo da jedan grad treba da ima više opština, najmanje dve. Mi lično ovde smo smatrali da možda nije dobro da se deli sad u ovom našem slučaju Pazar i Tijebar da budu opštine, to je povećanje troškova, dve opštine, dve skupštine, dve ovo, dve ono i tako dalje. Mislim da je to bespotrebno. Zatim je izašao zakon koji kaže da može biti jedna izborna jedinica. E, onda su gospoda od OZGO, da kažem, iz vlasti rekli, pa znate šta, potrebno je da i vi imate više opština i tako dalje. Bez, kao da ne znaju da postoji taj zakon i da su ga oni predlagali i da su ga oni gore usvojili. Mi, znači, ostali smo pri tome da budemo jedna izborna jedinica u važećem zakonu, onog momenta kad se promeni, to nešto ako se promeni, i mi ćemo sigurno se ponašati onako kako bude zakon zahtevao. Ali do danas još uvijek ništa nema. Da li će biti nešto od toga? Ja više nisam siguran.